Jeste ljudi, danas ćemo snimati FIFA 15 i da vam pokažem da sam doveo Mesija. Onda smanjim. Evo. Ko je ovo ljudi? Van Messi tim. Vidite. Idemo sad protiv nekog tima. A ja slučajno ušao u FIFA 15 i ja gledam. Ja ušao u svoj tim i gledam. Otkud Messi kod mene? Ja se začudio budemo što nisam umro. Prepusno otkud. Otkud Messi je Bože pomozi. A još nisam ni gledao. Nećemo to. Ja znam, igrat ćemo pred svaki klubom. U tom klubu će biti Cristiano Ronaldo. Da ga vidjeti. A ljudi imaju koliko liste do njega. Imam listat. Još. I sad, 3, 4, sad. Opa. Ispit moram računati. Eto, evo ga eto. Cristiano Ronaldo. Vidite ga. A protiv njih imamo Leo Messi u timu. Ne, vrat. 72. A Messi ide opet ipak. A šta će? Može to. Ajde, ovdje. Sad ćemo ih odati. Ja mislim da što imam Leo Messi, ali nije brzo da dobar igrač. Ako hoće neko na YouTube može igrati sa mnom. Eno Messi. I kako Messi dribla. Koji se kravi kretini. Moj. Ukliži mu. Opa. Ukliži mu ti, ajde. Park, jo, ho. Sad mu ukliži. Ukliži. Ne uzmat loptu. Dobre. Ukliži. Neće biti go. Imamo dobrog golmana. Nije Konor, ali opet je dobar. A Messi. Ja, jedno Messi najbolji. Otvarat ćemo pekove. Ovo sam ja otvarao pekove. A ja volio sam da bi zlatnog. Ajoj ljudi. Ne. Prče stignijem. Ne može ovu. Može Cristiano stići. Ronaldo. Ne može ovu. Aj kuda. Pa gađaj više. Ač, tako. To moj gađa. Ja sam ja kretin. A nisam vam rekao što Cristiano Ronaldo. Moj će se zvati Ronaldo Cristiano. Pošto ima Cristiano jedan bokser, tako da neće se zvati. Cristiano Ronaldo Cristiano. Moj pas će biti Vučjak. Nemo ga. I samo čuvaj. I kliž. Opa. Jebi ga ljudi. Nemoj dati karton. Aj, ovo je super problema.
Samo Messi da ne dobije crveni. Messi. Može lopta. Evo te. A ja si glup. Kao puška. A gdje je Cristiano Ronaldo? Ja njega uopće ne vidim. Ovdje sad nije pipnuo ni loptu. A šta je ovo? Uopće nije ni pipnuo loptu. Ronaldo. Tak je sam mislim da je pipnuo. A šta ti još od nas? Ti kao mene možeš proći. Ti mene možeš proći. Ajoj, ja se provalio. Ti mene možeš proći. Ajoj. I to zapne guka. Malo sutra, malo sutra. Kliž, nema veze. Ajde, Lija, staj, neki belejz, ajde, tu, kliži. Ljudi neću dobijaju samo crvene kartone. Ako sam ja otaknuti svi dali crvene kartone, osim Benzema i Ronaldo. Znaš jedan dio, jedino golman nije. On, Benzema i Ronaldo. Rodriguez, Bale, Kroos, Modrić, Ramos, svi ti dobijali. Danilo, ja se vidim Danilo. Onda, Iskopa. Još neki. Kovačić. Koliko se ja sjećam. Brani! Tu, Miško. Kako sam dobro doma? A, vidite tu. A tu je već branjenje. Vidite ljudi. Dojmimo, dobro. Aj napadni ti mene. Ako možeš napadni me. Napadni Lionel Messi. Kod Lionel Messi je lopta ljudi. Možda će nešto biti. A trebao sam iza i ja sam. Ono iza samo, znate ono. I prođem ga. A neće on mene proći. A kako ljudi ovako se samo okrenu mogu me proći. Mogu se ja okrenuti. Sad ću vam to pokazati. Sam da dobijem loptu. Ići prema svom golu. Daj mi tu. Dusmi. Sad ćete vidjeti. A ne! Ja sam glup. Za glavi. Opa. Messi. Sad ćeš vidjeti. Ljudi! Ljudi, ne. Ne, ponovo! Joj. Aut, state ljudi, nema vas. Znaš kako oni nas. Ja sam vidio, znaš što nismo se zavijegu. Opet moramo. Ovo da igram, što nema veze što gubim pare. Moj je tim Real Madrid. Pošto je moj omiljeni klub. A neću više. A sad će biti 37 odmah. A evo, vidite to ljudi. To se treba prodavat. Ništa mu to neće pomoći prebio.
Market center. Amiga, ljudi, da vidite kako je gadno. Se ide. Aha, ljudi. Mislim da to treba uzeti. Ma šta radite? Neću nikog kupovati. Sad ćemo ga zamijeniti. Najbolji je ovaj. A njih imaš golman. Mjesto. Ništa tu. Ništa. Evo mogu. Kako je moj jak ovaj? 52, a ovaj 66, ja. Mjesto onoga bi... Ne mogu biti tu. Tek sad možemo igrati. Gledajte kako to brli se. Sad ću nam prije, to sam... Sad će mi ovi žuti. Niko na obuču. Obuku. I ono je snimao ljudima Cristiana i Messija. Mislim da je bila FIFA 14. Nju više nemam prstanja. A ljudi, šta je ovo? Fuck, za koliko da zabjegu. Messi. Za glave Messi. To, ajde. Messi. Aj, kuda? Paf! Opa! To, ne! Messi. Ljudi. 13 minuta, sad ćemo prestati igrati. Šta ćete? Ljudi. Ljudi. To bi... Sad kad zabijem gol, to će biti gotov klip. Ne! A ljudi! Hoće se zabiti gol, ne! Nemojte... Hoće se zabiti meni gol, neće njima. Evo ga, Messi! Ajde, Messi! Messi ide, Paf, brani to! Ne razumijem ljudi kako mogu golmani tako dobro braniti. Braniti. Lava.
A ne ljudi. Sad je noć, sad je 9 sati, ja sam ospao. Evo, to će biti za ovaj klub.